Od 1. juna veće cene prevoza u gradskom i prigradskom saobraćaju, povećanje za 20%. Tako će cena pojedinačne karte umesto 60 biti 72 dinara. To povećanje će važiti od 1. juna. Podsjetit ću vas da smo mi takođe na sednici Skupštine doneli, odbornici su dali saglasnost na aneks ugovora o javno-privatnom partnerstvu, odnosno koncesiji za obavljanje gradskog i prigradskog prevoza, kojim smo odvojili dodatnih 7 miliona za obavljanje prevoza. Razlog za sve ovo je naravno situacija koja je poznata, povećanje cene energenata, povećanje svih inputa koji su drastično poskupeli prevoz, da bi se prevoz održao na nivou koji sada imamo, da bi sve linije normalno funkcionisale, mi smo bili prinuđeni na ovaj korak. Ova odluka usledila je posle zahteva prevoznika. Nisu povećane cene mesečnih karata. Nema ni promena u broju linija koje saobraćaju u gradskom i prigradskom prevozu. Pešić navodi da inspektori i dalje kontrolišu prodaju robe van predviđenog prostora na zelenoj pijaci. Mi smo jedan vikend svim prodavcima koje vrše prodaju robe van prostora pijace podelili obaveštenja i imali tri vikenda zaredom kontrole. Cilj kontrole je jednostavno da svi prodavci u ovom trenutku budu na prostoru pijace i na onom prostoru, na obodu parka gde ima onih tezgi, a da ih nema na ulici i na kolovozu i na trotoaru. Tako da za sada nema problema, stvarno naši sugrađani su korektni i poštuju naše odluke. Ja znam da će negde avgust i septembar biti kritični u smislu da će biti mnogo veći broj prodavaca, ali sad u ovom trenutku na prostoru pijace ima sasvim dovoljno mesta i prodaja će se obavljati na prostoru samo unutar zelene pijace. Za sada, kaže, nije bilo kažnjavanja, a kontrole se nastavljaju.